Poštovani gledalci, dobar dan. Vi gledate još jednu emisiju za Beograd. Danas je Đurđevdan. Vi koji slavite, iskoristit ćemo priliku da vam se obratimo, da vam čestitamo i da onako iskreno vam poželimo da još dugo, dugo godina slavite u zdravlju i veselju. U čast danu koji danas obeležavate i vašoj sreći povodom ovog dana, danas će nam prvi gost biti gospodin Nebojša Damjanović, koji je istoričar i pričat ćemo upravo o ovoj važnoj slavi i ovom važnom danu koji se zove Đurđevdan. Pre toga, naravno, meteorološki uslovi, izveštaj iz hitne pomoći i Automoto Savez, a onda i razgovor sa našim prvim gostom. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. Nakon današnjeg toplog vremena, večeras na oblačenje sa kišom. Meteorolozi su najavili da je na snazi žuti meteo alarm, jer će ponegde biti vremenskih nepogoda praćenim gradom, obilnijim pljuskovima i pojačanim vetrom. Temperatura sutra niža za 10 stepeni. U Beogradu jutro sveže, oblačno sa kišom. Posle podne pretežno vedro vreme. Duvaće umeren severozapadni vetar. Temperatura od 16 do 22 stepena. U Srbiji u četvrtak oblačno i osetno svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, a u južnim i istočnim predelima biće uslova i za grmljavinske nepogode. Već tokom jutra i pre podneva u severnim i zapadnim, a posle podne i uveče i u ostalim predelima prestanak padavina i razvedravanje. Duvaće umeren na istoku Srbije i jak severozapadni vetar, uveče u slabljenju. Najniža temperatura od 14 do 20 stepenija, najviša dnevna od 20 u južnim do 25 stepeni u severnim predelima. U petak sunčano i toplo vreme, temperatura najviša dnevna do 27 stepeni. Za dane vikenda promenljivo, smenjivaće se oblaci, sunce, povremeno i kiša. Današnji izveštaj iz hitne pomoći stiže od doktorke Milice Radaković, koju imamo na vezi. Doktorka, dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našla. Dobar dan i poštovanim gledalcima. Još jedan težak dan u glavnom gradu za sve naše sugrađane. Naše lekarske ekipe do sada su obavile ukupno 110 intervencija i 36 na javnom mestu. Dogodile su se 3 saobraćajne nezgode sa ukupno 5 povređenih. Prva saobraćajna nezgoda se dogodila u 7 časova i 41 minut u Surčinskoj ulici na kružnom putu, gde je oboren motociklista starosti oko 30 godina, zadobio je kontuziju leđa i glave, a zatim u Avalskoj ulici ispred broja 166 u 12 časova i 20 minuta u saobraćajnoj nezgodi povređena su 2 muškarca koji su zadobila oboje, znači kontuziju grudnog koša. Zatim na Brankovom mostu u 13 časova i 1 minut, takođe u saobraćajnoj nezgodi, kao putnici su povređene 2 osobe, ženska starosti 33 godine, koja je dobila istezanje vratne kičme i dete od 3 godine, koje je zadobilo hematom glave. Takođe, oko 15 časova i 27 minuta na potezu između Brankovog i Železničkog mosta, izvučeno je iz vode telo muškarca, naravno, on je zbrinut od strane naše lekarske ekipe i transportovan je na Vojno-medicinsku akademiju. U toku dana najčešće su nam se javile osobe koje su kolabirale na ulici i takođe osobe sa bolom u grudima, što je negdje očekivano za ovakve vremenske prilike. Svi savet za sve bio da unose dovoljno tečnosti, da provetravaju prostorije, da se pripreme za ovo vreme koje nas očekuje večeras, naročito se odnosi to za sve učesnike u saobraćaju, da smanje brzinu, ne razgovaraju telefonom u toku vožnje i naravno nikako alkohol u tim trenucima. Toliko za ovo uključenje iz hitne pomoći. Doktorka, sad idemo i na uključenje iz Automoto Saveza Srbije, zato što naši saradnici imaju najnovije informacije o stanju na putevima. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Nastavlja se period lepog vremena prema najavama meteorologa u pojedinim krajevima Srbije sa dnevnim temperaturama i preko 30 podeoka, koji će sigurno doprineti dobroj prohodnosti puteva, ali bismo u svakom slučaju preporučili vozačima da prekontrolišu nivo rasplodne tečnosti u vozilu. Svakako treba provjeriti nivo ulja u motoru, pritisak vazduha u gumama i stanje rezervnog točka. Vozači će van gradskih sredina tokom dana pratiti povremeno pojačan intenzitet saobraćaja na autoputevima i državnim putevima prvog i drugog reda. Trenutno nema zastoja, sem na deonici gde je zbog započetih radova izmenjen režim obavljanja saobraćaja. Na pojedinim se koriste obilaznice, a na pojedinim i alternativni putevi.
Zato iz javnog preduzeća Puteva Srbije apeluju na vozače da na ovim deonicama posebno obrate pažnju na ograničenje brzine i bezbednost putara. Danas počinju radovi na sanaciji mosta u Vrbasu na državnom putu prvog B reda broj 15, zbog kojih će biti zatvorena jedna kolovozna traka, pa će se saobraćaj obavljati neizmeničnim propuštanjem vozila. Zbog radova na sanaciji kolovoza na delu autoputa u smeru ka Nišu kod Kolara zatvorena je za saobraćaj naplatna stanica Kolari, pa se vozila usmeravaju na naplatnu rampu Ralja. Izmenu u režimu obavljanja saobraćaja uslovilo je i klizište na delu državnog puta drugog B reda Zaječara Lubnica Boljevac između mesta Lubnice i Planinice. Saobraćaj se na ovom delu puta obavlja pomoćnim putem, što je regulisano odgovarajućim privremenom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Danas nije predviđeno potpuno zaustavljanje saobraćaja kroz Sićevačku klisuru između Niša i Pirota, a zbog izgradnje koridora 10 južno kraka između Leskovca i Vranja, vozačima savjetujemo posebno preznost kod petlje Grdelica u neposrednoj blizini mosta na reci Južnoj Moravi i naselja Džep, kao između Poloma i Prevalca. Prema podacima koje smo dobili od uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila se kreće u intervalima od 15 do 20 minuta. A prema podacima koje smo dobili od uprave saobraćajne policije, u prethodnom danu na putevima u Srbiji zabeleženo je 100 saobraćajnih nezgoda u kojima je 49 osoba povređeno. U sate pojačanog saobraćaja koje očekujemo tokom dana, povećava se i broj saobraćajnih nezgoda. Najčešći uzroci su neprilagođena brzina, vožnja pod dejstvom alkohola i nepoštovanje saobraćajnih propisa. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili informacije iz oblasti saobraćaja, uvijek nas možete kontaktirati na već dobro poznati telefon 1987. Vozačima želimo srećan put. Kao što sam vam najavila pre tačno 9 minuta, naš prvi gost za danas je istoričar gospodin Nebojša Damjanović i naravno tema nam je Đurđevdan. Gospodine Damjanoviću, dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našao. 6. maj, skoro da nam nije poznat ni po čemu drugom osim po činjenici da se slavi Đurđevdan. Čini mi se da onako to vrlo obeležavana slava, da puno pripadnika pravoslavne veroispovesti slavi ovaj dan. Pa bi mogli možda da počnemo od manje poznatih činjenica. Zašto se Đurđevdan tako zove? Zašto nosi taj naziv i po kome? Da, pa naravno, to bi bio početak. Činjenica je, kao što i vi rekoste, da je to jedna od najrasprostranjenijih slava kod Srba. Reč je o svetom Đorđu, o jednom svecu iz ranih vekova crkve. I to naravno, to je širok krug takvih svetitelja, obično vezani za čuvene Dioklecijanove progone hrišćana sa početka 4. veka. Samim tim nam to govori da je i Đorđe, Georgije, kako bi mogli sve to da kažemo, u Rusiji kažu Jurjevdan, jel da? Pa i Hrvati slično kažu Rusima, Juraj, zar ne? Eto, Jorgos, rekli bi Grci. Eto, kod nas je on Đorđe ili čak Đurađ. Taj čovek je, koji je dosta dobro zasvedočen, iako ima puno legendarnog, međutim, njegov kult je stvoren veoma rano, već u 5. veku, dakle, ni stotina godina posle njegove smrti, tako da je on svakako bio vojnik, oficir, izgleda višega ranga. Znate, ne može se do kraja primiti kao verodostojno ono što priče, što stoji u žitijima, iako žitije sigurno daje onu osnovnu sliku verno. Ali sami faktografski podaci na kraju crkvenim letopisima nisu bili previše ni važni, zar ne? Dakle, on je bio nekakav viši oficir u Rimskoj imperiji. On je rođen u Maloj Aziji, Anadoli, kako hoćete, današnja Turska, zar ne? Mi istoričari uvek kažemo Mala Azija. E, to je tamo negde onaj centralni deo, zar ne? I pa mogu vam reći da, eto, da ne bude samo puko na osnovu čitanja i knjiga. Imao sam priliku da budem u mjestu gde je rođen Sveti Đorđe i to je, Bog zna kako, označeno. Mada ostaje tračak sumnje da li je to baš to mesto, kako god. On nije dugo živeo, on je mlad postradao, bio je i sam iz vojničke porodice i tako i rekoh, on je jedno od bezbrojnih, ali očito istaknutih i dobro upamćenih žrtava. Očigledno se i dobro držao, kao i mnogi hrišćani toga doba, više nego dovoljno da se njegov kult tako rano oformi, da on onda bude i kanonizovan, rekao smo u 5. veku. Sve je to antika, sve je to veoma, veoma davno. E sada, njegov kult se širio i on je raširen naravno po celom hrišćanskom svetu. Hajde da kažemo, pošto se to neguje, eto koliko, 1500, 1600 godina. Dakle, zastava Engleske, toliko važne zemlje, zar ne, bez svake sumnje, ima u stvari taj krst Svetoga Đorđa
jel da, na belom polju. Na belom polju, da. I to je oko nešto što je vrlo notorno. Dalje ušao u grbove mnogih gradova, zaštitnik je mnogih naroda, zemalja, pa i kod nas Srba ima, a to nam je nama lično svakako ponajvažnije, mislim, jel da, prosto pripadamo tom narodu, Sveti Đorđe, čiji kult ima tu svoju racionalno obrazloživu putanju, jel da? Pa možemo sada zasvedočiti koje sve crkve postoje, pa kod nas, hajde da kažemo, neke od najčuvenijih, recimo Sveti Đorđe, Svetom Đorđu je posvećena ona mnogo važna crkva kralja Milutina u Starom Nagoričanu, recimo, na Oplencu, eto, istina, novijega doba, ali zar ne grobno mesto naše dinastije Karađorđevića, tu imamo takođe posvetu Svetom Đorđu i njegov lik, Sveti Đorđe, koji ubija Aždaju. Istovremeno to nas podsjeća i na taj motiv koji je veoma, veoma korišten u ikonografiji. Postoji nekoliko, jedan je od tih, Sveti Đorđe, koji kao vitez, naravno, on je često u nekom srednjovekovnom oklopu, iako mi znamo da on nije nosio takav oklop, on je bio rimski vojnik, jel? Pa imao ono kako su već u antici ljudi imali, vojnici, tako je naslika. I mimo toga postoji još stariji prikaz. Pre ovog konjaničkog postoji prikaz Svetog Đorđa sa kopljem koji tako u nekom polju stoji, zar ne? To je sada jedna linija našeg mogućeg razmišljanja i svakako je moramo imati u vidu, to je ta okosnica. E sad, nažalost, mi nemamo neke dokaze kako se u narodu obeležavao i slavio Sveti Đorđe u srednjem veku, u nemanjičko doba. I logično da nemamo. Srednjovekovni pisci su uglavnom, u svakom slučaju, ljudi crkve, čak uglavnom ljudi višega ranga u crkvi, i oni su govorili o toj crkvenoj duhovnosti, zar ne, o crkvenom kultu. Tako da, u stvari, ovo što mi sada vidimo kao još uvek prisutne načine manifestovanja te narodne religioznosti, koju uvek treba oštro razlikovati od crkvene religioznosti, bez obzira na neka mesta koja se svakako ipak preklapaju, podudaraju, naravno. Dakle, ona sigurno se začinje, traje u doba turske vlasti. Iako neki koren je i u ranijim vremenima, možda ne toliko u crkvenoj religioznosti, nego u nekim narodnim verovanjima. Jel o čemu se radi? Sad to više nije samo Sveti Đorđe, ovo je sada Đurđev dan, kako se kod... Đorđe, Đuraž, neka nas ne zbuni, jel da, Georgije, eto, u Rusiji najviše vojničko priznanje, bio je krst Svetog Georgija, jel da? Prvog stepena se praktično nije ni dodeljivao, drugog stepena pa dalje. Eto, ovako usput, na kraju nama uvek nekakav reper, nama bliski pravoslavni narod. A kod nas i drugi uzimaju upravo način slavljenja Svetog Đorđa kod Srba kao nešto markantno, kao nešto posebno. Znači, kod južnih... A koje su to posebnosti kada su Srbi u pitanju? Vidite, tu je pre svega očigledno su vezana, pohrišćanjena u suštini, nekakva narodna verovanja vezana upravo za taj vegetativni ciklus, za vegetaciju, za bilje. Ovo je bitno. Iako, što me ne treba da zbuni, iako je u stvari u narodu to tradicionalno praznik stočara. Normalno. Đurđevdan je neka granica zime i leta, jer ne, od tada, kako su govorilo, bar u dinarskim krajevima, izdiže, jeli, odlazi se u planinu, odlazi se u te bačije, u te katune, zar ne? I tako da je to za pretežno vekovima stočarski narod, srpski, a manje zemljoradnički, bilo nešto veoma važno, ali pošto naravno i ta stoka od koje su živeli je vezana za vegetaciju, za travu, onda nije nikako čudo da je u stvari staro verovanje u tu vitalnost demona bilja, da ga tako nazovemo, eto i na ovaj sveti dan, ali pošto i to ima veze sa paganstvom, da li je to demon ne u rđavom smislu, ili prosto duh, hajde da kažemo tako, da, duh možda bilja. Mi onako pitomiji naziv. Pitomije, da. Reći, duh bilja koje je prosto neophodno za čitav život, koji je opet u vezi sa vodom, takođe. I sad, i ako imamo bilje, imamo vodu. Tada, imamo i opstanak. Imamo opstanak i to su ta verovanja, a Đurđevdan je nekako kvintesencija, nekako onako suština zale tog opšteg cvetanja.
i obnove prirodnog ciklusa. To je pomalo slično sa Uskrsom koji nismo davno obeležavali. I eto, onda se odmah možemo setiti kako su praktično ili pred zoru ili prethodnog dana, bitno je da to bude pre samoga, pre rasveta, jer po starim verovanjima dan je vezan upravo za videlo, za svetlo, zar ne? Oni nisu shvatili ono od ponoći do ponoći kao u novo vreme. Nego od svanuća. Od svanuća, najjednostavnije i najbolje rečeno. Dakle, išao je neko iz porodice, pa je uzimao zelene grančice, pa su je, onda se tim zelenilom su se kitile vrata i prozori, vratnice od kapija. Uvek stavimo tu neki ruralni pejzaž u nekakvom selu. Naš narod pretežno bio seljački narod, zar ne? I onda a sve sa ciljem da prizovemo duha prirode upravo i opstanka u svoj tako dom je, koji će nas štititi tokom tako cijele godine. Da nam bude sklon i da poput te, u stvari zamisao je bila, da poput te obnove tog biljnog sveta, da se i sam život obnavlja, jer naravno stara generacija se kloni kraju, ali eto, rađaju se deca, eto, da bi ona zdrava bila, pa se onda bere i donosi i ne bilo šta, već recimo dren, da bi deca bila zdrava kao dren, pa se to stavljaju u taj sud vode, jedan od običaja, a taj sud se stavi u vrt ispod ruže da tu prenoći, pa se onda ujutru kupaju svi od reda, od mladih do starih. Upravo tom vodom sa drenom. Upravo tom vodom, i gde su i drugi Đurđevak, i tako poznato je vrba, koja je imala, inače ima i lekovita svojstva, znate. Dakle, i pa su se opasivali vrbovim onim granjem, prućem, jel? Pa se uopšte, pa onda čuveni Đurđevdanski uranak, jel da, u vreme socijalizma, to se pokušalo zameniti prvomajskim uranak. To je bila neka kompenzacija, neka. Međutim, pošto je hajde, prvi maj zadržao neko svoje mesto, ima i on svoj smisao, da kažemo, sindikalni. Sindikalni, da. Upravo takav mu jeste izvorni, s tim što su ga svojatale razne ideologije, ali on to svoje mesto ima. Međutim, taj status Đurđevdanu se ipak na neki način vraća. I to je lepo, to je jedna stara tradicija. Eto, svedoči nam, naravno, Jugosloven srpskog opredelenja, veliki naš pisac Meša Selimović, koji ipak pripadao, hajde, detinjstvom, stasavanjem, onom muslimanskom delu Bosne, što se vidi i u njegovoj književnosti. I dragoceni su njegovi uvidi, baš u svom najboljem romanu Dervišni smrt, jel tako, on govori o običaju koju je sredina islamskih, da kažemo, sveštenika, ta izraz ne postoji u islamu, imama, da kažemo, zar ne, ili već neku pogodniju reč, osuđivala. Ali očigledno, bar bosanski muslimani, a možda još neki drugi, znajući za svoje korene, sačuvali čak i one paganske korene i predhrišćanske, pa su se devojke i žene naročito rado kupale tom, hajde kao muslovo, osvećenom vodom. A sve je opet vezano za ovo, ti bilje i voda. Ja mislim da smo mi danas onako poslali jednu vrlo lepu edukativnu poruku svima koji slave Đurđevdan, a i onima koje to interesuje. I mislim da su danas saznali neke možda podatke koje nisu znali, a eto, slave taj dan. Tako da hvala vam puno što ste odvojili vreme za emisiju za Beograd i vidimo se sigurno u budućnosti da čujemo još neke lepe priče vezane za neke druge dane. Hvala vam puno, vrlo rado uvek. U nastavku uživamo upravo u numeri Đurđevdan koju za vas danas izvodi Jelena Tomašević. Proleće na moje rame sleće Đurđevak zeleni, Đurđevak zeleni. Yeah.
Iako je danas Đurđevdan, naša lasta radi, sigurna sam po redovnom redosledu vožnje. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan iz saobraćajnog preduzeća Lasta. Pa shodno prazniku Đurđevdanu i očekivalo se da će u popodnevnim časovima biti pojačan broj putnika, a danas Lasta radi sa ukupno 618 voznih jedinica u gradskom, prigradskom, međugradskom i međunarodnom saobraćaju. Planiramo tokom dana da obavimo 6065 polazaka. Za sada nema, kažem, većih problema u odvijanju saobraćaja, a u međunarodnom saobraćaju je ostalo da ispratimo u 17 sati Prag, Bratislavu i Beč, u 20.30 Split i večeras u 21 sat Linz i Ljubljano. Podsjetio bih korisnike usluga da je počeo program razgledanja grada otvorenim autobusom sa polaskom u 16 časova. Vozilo polazi sa Trga Nikole Pašića. Ukoliko je loše vreme, znači ide autobus zatvorenog tipa. Također sa Trga Nikole Pašića polazi i vozilo koje ide do Ovalskog tornja. Ono će raditi subotom i nedeljom u 10.30 sa Trga Nikole Pašića, povratak je u 14.30 sa Avalskog tornja. Ovaj izlet obuhvata posetu Miloševog konaka i Topčiderskom parku, a cena karte je nepromenjena u odnosu na prošlu godinu. Za oba programa je 600 dinara za odrasle, a 400 dinara za decu. Inače, telefon informacija za sve vrste prevoza može se dobiti tokom svih 24 sata na dobro poznate telefone 33 48 35 i telefon za koji je poziv besplatan ukoliko se pozove sa fiksne telefonije 0800 334 334. To je bilo sve za ujavljanje saobraćajnog preduzeća Lasta. Hvala lepo. Naša sledeća tema je sport. Bilo da ste rekreativac ili profesionalac, sport je uvek dobar izbor, a ona manje lepa strana sporta svakako su povrede. Na ovu temu danas razgovaram sa svetskim prvakom u bodybuildingom, Lepomirom Bakićem. Lepomira, dobar dan i dobro mi došao. Dobar dan, bolje vas našao. Morala sam da počnem sa tim da svakako glasamo za sport i svakako se treba baviti sportom, ali možda treba malo da se informišemo i o tome koje su to sve povrede moguće i da li postoje mogućnosti da ih sprečimo? Povreda u profesionalnom sportu za profesionalnom sportistu znači prelomni trenutak. Ili kraj karijere, ili da dalje bude jači. Većina, nažalost, okonča karijeru.
jer su to obično ozbiljne povrede. Ali govoreći o rekreativcima, postoji mogućnost da dođe do nekih povreda. Sada sve zavisi da li imate stručno lice pored vas, što je za svaki sport potrebno, trener, da vas vodi kroz taj program i da minimizuje mogućnost da dođe do neke povrede. Ukoliko se pridržavate svih uputstava, ne bi trebalo, u 99% slučaja neće doći do neke povrede, ali uvek postoji taj 1% viša sila gde može da se eto nešto desi, jednostavno nismo psihički pripremljeni za taj trening, pa nam misli lutaju, pa se eto, jedan mali trenutak nepažnje je dovoljan da se povredimo ozbiljno, da nas izbaci iz nekog koloseka do 3 meseca, pola godine, sve zavisi. E sad, shvatila sam da je kod rekreativaca taj procenat mogućnosti nastanka povrede daleko manji, prosto iz razloga što manje vremena provode u treningu, manje se naprežu, manje izlažu takvim rizicima. Kod vas profesionalaca je, nažalost, malo drugačija situacija. Ima li tu nekih metoda koji se primenjuju tokom treninga kako bi se mogućnost od povrede svela na minimum? Svaki profesionalni sportista je jako utrenirana osoba i nadprosečna fizička pripremljenost u odnosu na druge ljude. Ja to volim da kažem da je nenormalan od ostalih normalnih ljudi, zato što je dao sebe u celu tu priču. Onda je nadprosečan. Tako je. Zalaganjem, trudom i tako dalje. Postoji mogućnost da dođe do tih povreda, ali svaki profesionalni sportista zna kako da, da kažemo, šta sve da uradi da ne bi došlo do toga. To su zagrevanja pred treninga, neke tehnike koje se primenjuju za, evo to kod mene, dizanje tegova, gde se mogućnost povrede svodi na minimum. Igrom slučaja može da se desi kao kod mene slučaj što je bio, ja sam se povredio 28.2. Kada imate nestručno lice koje vam vodi trening, a vi mislite da je on jako stručan jer ima oko sebe jako dobar tim, ljudi sa kojima radi, jednostavno se prepustite sa tim ljudima da trenirate, da vežbate i on jednostavno nije procenio da vi ne možete da vežbate i da radite isto kao čovjek koji je 130 kg. Ne možete da gurate isti teret, iste kilaže da podižete i onda, eto, vi da biste se dokazali, možda tu krenete u tu priču da se takmičite na treningu, što je van ludosti, ja sam to uradio. I radio sam neku vežbu koju nikada u životu ne radim, baš iz tog razloga, zato što taj deadlift, kako ga zovu, mrtvo vučenje, to je najozbiljnija vežba, ukoliko je lošija tehnika, a ja nikad nisam radio za 15 godina. I uopšte nije potrebno da se radi da bi čovjek lepo izgledao. Međutim, to ovi, da kažemo, ljudi koji imaju veću mišićnu masu, rade da bi, eto, probili barijere i otišli još više gore u masi, a meni ne treba, ja sam srednja kategorija, poluteška, tako da mi ne treba, nisam teškaš. I ušao sam u tu igru i, nažalost, pukao mi je mišić. E sad, kada se povreda dese, a eto, nažalost, dešavaju se, ko donosi odluku o tome da li je ta povreda fatalna za karijeru sportiste i koliko je u tom trenutku psiha sportiste važna za oporavak, možda i više važna nego ovaj somatski deo koji se tiče samog tela? Jako je važna. Čak u mom slučaju govorim o ličnom iskustvu. Teže mi je bilo da pobedim samog sebe sada, nego sve ostale protivnike na takmičenju i da pravim formu. Došao sam do granice gde sam bio u vrhuncu svoje karijere. Očekivao sam 3 takmičenja, jako bitna, gde sam hteo da, kada se završi ova godina takmičarska, okončam svoju karijeru, ukoliko bi bio zadovoljan plasmanima i da uzmem neku profesionalnu karticu za takmičenje u Americi. Međutim, eto, na samom vrhu doživio sam krah. Možda iz velike želje da uspem, možda iz trenutka nepažnje, ne znam ja šta je. I kada sam došao sa činjenicom, 3 dana mi je trebalo da vidim da li je to povreda ozbiljna toliko. Mislili smo prvo da je malo sistego mišić, da je ovo ono. Onda svakim danom plavilo, da je to jedan bio podliv hematom, kako doktor posle kaže, kada me operisao, pola litra krvi su izvukli iz mene. Iz hematoma, to je ova ruka sve bila i ovde sve krvavo. Jer je unutrašnje krvarenje doživao sam pucanje mišića 4,3 cm. I kada sam otišao na kontrolni pregled, nisu mogli ultrazvukom da utvrde da li je povreda toliko ozbiljna od tog hematoma. Onda su me slali... Jer je on u stvari pravio prepreku u vizualizaciji. Tako je. Onda su me slali na magnetnu rezonancu. Tamo su videli sve. Mesto, rupu, tačno sve. I samo je jedan izlaz bio, operacija. Ako želim da nastavim se bavim sportom, ja se takmičim i dalje.
Ako ne želim, mogu sam to tako da ostavim i da bude vizualno da nemam taj deo mišića, jednostavno da ne mogu više nikad da vučem možda zgibove, možda neke stvari gde angažujem latissimus, to su vučenja. I meni što nije bilo drugo preostalo, osim da kažem, dobro, to je to. Sad ideš na operaciju, pobediš to i onda ideš dalje stakmičiš. E sad, šta u tom trenutku profesionalnog sportistu više brine? Činjenica da će jedan period vremenski, 2, 3, 6 meseci ili možda godinu dana, odsustvovati iz aktivnog takmičenja, treninga i svega onoga što je vama na dnevnom nivou važno, a ne na mesečnom, ili strah da se telo neće oporaviti do te mere da može da odgovori na sve zahteve koje vi stavljate ispred njega, a vi profesionalci imate vrlo visok kriterijum? U mom slučaju, moment kad sam saznao da mi je da je mora operacija, da je moment kada sam samo zamrzao se. Prvo što mi je prošlo kroz glavu, šta, kako će to da mi uradi, da li će da uradi dobro i da li ću ikad biti ono što sam bio. Taj period, ja sam odmah pola godine sam otpisao, odmorit ću od svega, pustit ću i tegove i sve, živjet ću neki normalan život, eto, strpit ću se pola godine, nije smak sveta, Bože moj, ali šta će biti posle? E, samo me to mučilo i dan danas me muči, ali kako ovo ide, ovo je medicinski fenomen, kako je rekao profesor doktor Nikola Čiča koji ima Parisu. I sad polako već možeš da se vraćaš u formu, da nekim laganim tempom ponovo počneš da treniraš. On je savjetovao 3 meseca da ne uđem u teretanu. Ja sam ušao 3. dan od operacije. Sa onim povezom, sve, ali sam radio noge. Samo noge. Samo noge. I onda sam 2 meseca, 2 puta nedeljno samo noge vežbao. Jednostavno da, eto, mozak mi bi bio na mestu i da sam koristan i da, eto, ajde, kao nešto radim. I noge su mi bile slabije mišića partija, pa sam ih za ta 2 meseca, mogu reći, i popravio sada. Taman doradio. On je savjetovao, pošto sam bio na kontrolu skoro, da još mesec dana pauziram. Ali sam ipak odlučio da probam i probao sam. Evo, u ponedeljak sam odradio prvi trening za gornji deo tela. Radio sam grudi, radio sam triceps i rame. Nadam se sa manjim kilažama nego obično. Normalno, bez opterećenja, samo šipka i male bučice i sajle. Samo polako da razradim pokret. Vidno je leva strana malo manja, ali, Bože moj, ja očekujem da 6 meseci ću biti spreman za takmičenje. Upravo je to bilo moje sljedeće pitanje. Ako sve bude teklo po planu, a sigurno sam da hoće, kad možemo da očekujemo novi angažman takmičarski? Nov povratak na binu, comeback, bit će 26. septembra u Španiji, Arnold Classic, Madrid, ono što mi je promaklo 2011. godine, idem da uzmem. I posle toga Češka, Prag, Mister Olimpija, mater takmičenje, 2 takmičenja koje imam u planu. I ako ostvarim prva 3 mesta, na bilo kojem od ta 2 takmičenja, imam uslov za taj pro card, ako ne, imam i sledeću godinu i to je to. Samo moja penzija se... Znači, cilj je pro card. Da, moja penzija se odlaže za godinu dana. Jasno, dobar stav i tako i treba i to je dobra poruka ljudima. Jer mislim da više nema smisla. Kada dođemo do vrha, lepo je povućiti se kao šampiona. Ne dozvolite da vas neko obori odatle jer ne možete da trajete mnogo. Posebno u profesionalnom sportu. Mislim da je to lepa poruka za kraj ljudima koji su možda doživjeli sličnu sudbinu kao ti, imali neku povredu, a profesionalno se bave sportom. Uvek postoji izlaz, evo, ti si prevazišao i sigurna sam da si sada i jači nego pre. Pa nisam još, ali bić. Ne, psihološki. A somatski deo dođe za ovom psihom koja ide samo napred. Hvala ti puno što si danas bio gost i želim ti puno sreće, ali vidimo se još mi do tih takmičenja. Biće. U nastavku gledate reklame, a onda nastavljamo razgovor sa našim gostima. Ne dozvolite da razmišljate o opasnostima, pošto se dese. Sa imovinskim osiguranjem obezbedite sigurnost vašeg doma. AMS osiguranje. Tradicija sigurnosti. Šta je za tebe RT Media? Pesma! Glumac! Kamera, ekipa, društvo, novinarstvo. Zvuk! Pa dobro, mogu i da pevam. Srednja škola Arti Medija i gimnazija opšteg tipa. Izaberi svoj smer. Velike subvencije samo u predupisnom roku. A za đaka generacije 500.000 dinara.
Zakaži besplatno testiranje 011 30 66 369. Razmišljam da u firmi pređemo na G-Data antivirus. To je kvalitetan nemački softver i uliva mi poverenje. Ma definitivno, G-Data. www.singi.rs. Voda. Voda koja osvaja. Za 16 godina izgradili smo i uknjižili preko 30.000 kvadratnih metara. Za svaki investicioni posao vaš, dođite hitno u Nekretnine Taš. Ako imate keš ceo, dobit ćete i veliki popust na deo. Brzo, sigurno, legalno, lako, a na rate može i tako. Stan Frišak, nov i vreo. Platiš pola, a uzmeš ceo. Tako lepi i kvalitetni, rađeni po meri. Vuneni tepisi Antre, za sve generacije. I na dvoru, rađeni po meri. Vuneni tepisi Antre. Tepisi, zavese, draperije, garnišne, za vaše dnevne sobe i trpezarije. Atelje Antre, Stara Pazova. Restoran Radmilovac. U Fancy kafani, kao i uvek, za garantovan dobar provod, za vas pevaju Petkom, Željko Šašić. Ovo je život moj, kafane, pesme, drugovi. Subotom, Nenad Cvjetić i Sanela. I noća zadnji ću da ostane. Nedeljom, Kosmajac i Gošća iznenađenja. Se gde si do sad bio, a sa mnom si sve do zore pio. Dođite i uverite se. Fancy kafana. Moja naredna gošća je Zorana Šulc. Danas ćemo iskoristiti priliku da ovako u ime cijele naše televizije Zorani poželimo samo lepe dane, samo srećne trenutke i puno, puno ljubavi i zdravlja, jer naša Zorana danas slavi rođendan. Zbog svog rođendana ona će obradovati dvoje od vas koji budu bili najbrži i javili nam se na telefon koji će se naći u dnu naših ekrana. I morat ćete da odgovorite na jako laka pitanja, ali ćete zaslužiti jedan od ova dva romana u zavisnosti koji više želite. Zorana, dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Ovo je, evo, još jednom srećan rođendan. Hvala. I ovo je onako malo tipična situacija. Vama rođendan, a vi darujete. Pa dobro, zašto da ne? Pa, dopada mi se. Ja sam toliko srećna. Ja dobijam, za moj 60. rođendan sam sebi poklonila knjigu prvu. Ta sam napisala. Druga je isto bila prošle godine za moj rođendan i evo sada treća isto izlazi. Dobra dinamika. Da. Pričat ćemo, naravno, o novoj knjizi. Ali eto da počnemo od toga, pošto ja držim u rukama Ukus greha i Stani srce. Po čemu se ova nova knjiga razlikuje u odnosu na ove dve? Da li ste malo skrenuli sa kursa ovog žanra koji ste forsirali u prethodna dva romana ili ste ostali u tim proverenim? Sa kog kursa? Kursa ova dva romana. Ovo je ljubav, život, situacija u kojima svi nekada možemo da se nađemo i da se identifikujemo. Kako to izgleda u novom romanu? Novi roman je drugačiji samim tim što sam pisala iz muškog ugla.
eto već novi kurs. To je već potpuno novo. Drugo, ostala sam verna erotici, pošto ja volim o tome da pišem. Ali ovo je roman koji će biti verovatno veliko iznenađenje za čitaoce, gde ima i par ubistva. Znači, prešli smo malo i na triler. Pa eto. Potpuno nešto drugačije. I kad izlazi novi roman? Preko sutra. U petak. U petak. I u prodaji već sledeće nedelje, verovatno. Ne, možda već u petak. Već u petak je, da, u od petka je u prodaji. Pošto je već gotova, smemo da kažemo kako se zove. Naravno, naravno, smete da kažete. Hoćete ja da kažem? Vi ćete da kažete, naravno. Žongler. Žongler. Žongler se zove. Čime žonglira taj glavni junak? Pa, znate šta, ja sam krenula sa tim da je život u stvari jedan cirkus ovde gde mi živimo i da smo svi mi negde žongleri, da žongliramo životima, novcem, raznim situacijama i najbolji su oni koji nikad ne ispuste lopticu, ali kad tad nekome uvek ispadne, ja mislim da će biti jako interesantno. Jedan snalažljivi žongler je upravo na našoj vezi. Imamo već, dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, poštovanje. Koga imamo na vezi? Ja pozdravljam puno vas i vašu gošću, gospođu Šulc, i želim da joj čestitam rođendan. To je lepo, da ste vi nas pažljivo slušali i gledali i da ste zapamtili da je danas Zorani rođendan, jer moje pitanje je trebalo da glasi čiji rođendan danas slavimo, ali evo, vi ste me preduhitrili i samim tim ste unapred zaslužili jedan od ova dva romana Zorane Šulc. Zašto ste raspoloženi? Za Ukus greha ili za Stani srce? Ovi, za ovaj novi, što ste pričali sad o njemu. A ovaj najnoviji? Da, da, da. Ovaj najnoviji nam je u petak tek u prodaji, znači tek tamo sledeće nedelje možemo da očekujemo da nam Zorana dođe ponovo u goste. A jeste pročitali Ukus greha? Nisam. Pa mnogo ste propustili. Evo, mogu da vam preporučim upravo Ukus greha? Može, hvala. Evo, čekat će vas na našoj televiziji. Hvala vam puno što ste se javili. Ostao nam je roman Stani srce. Slobodno nastavite da zovete našu televiziju, zato što ćemo vam pokloniti i drugi ali roman. Ali pitanje moramo da postavimo. Za... Pitanje će biti ovo koje smo se dogovorile malo pre. Kada u životu se nađete u situaciji u kojima žonglirate, el paničite? Pa ne. Više ne, ajde da kažemo tako. Kada ste veoma mladi, onda uvijek paničite jer se plašite tog nepoznatog, nemate iskustva. Drugo, ljudi se uvijek plaše i gubitka nekog, mada umeđu vremenu to više nije problem. Ako ne uspe, Bože mili, uzimamo druge loptice pa krećemo iz početka. Da, se ta staloženost prilikom životnog žongliranja ipak stiče vremenom. To je ipak neka nauka koja se uči, ne rađamo se sa tim da, svijetom. Da, da, naravno, mada neko to nikad i ne stekne, moram da kažem. Neko ranije, neko kasnije, postoje ljudi koji to nikada nisu stekli. Ja znam masu sveta koji imaju čak 70-80 godina i veliki su paničari. Koje su to životne situacije, ako nije pitanje previše intimno, a znajući vas, vi možete odgovoriti na svako, koje su to neke situacije koje su vas onako stabilizovale i odredile za nastavak života? Da li je to bilo roditeljstvo ili recimo neka velika ljubav ili prijatelji? Šta je vas onako najviše u životu opredelilo? Pa, ništa od svega toga. Ja sam bila veoma mlada i pošto je moj prvi roman autobiografski, mnogi znaju da sam ja odrasla kod bake i deke i da sam se tada zarekla da ću potpuno drugačije sve da imam, da ću biti drugačija i kao majka i kao žena i da ću biti uspešna i da ću sve stvoriti sama i da se ničega neću plašiti u životu. Eto, to je. Vrlo rano je to bilo već predodređeno. Imamo još jednog gledaoca na vezi. Prosto mi je žao da ih ne uključimo ako se već trude da nas pozovu. Dobar dan i dobro mi došli. Koga imamo na vezi? Dobar dan, Dragana, na vezi. Pozdravam vas i vašu gošću. Jeste spremni da odgovorite na jedno pitanje, da zaslužite na osnovu toga roman Zorane Šulc, Stani srce? Može. Da li znate koja je najbolja prijateljica gospođe Zorane Šulc? Ajde, reći ću Maja Volk, ajde. Nije tačno. Dobro, ja ću malo da vam pomognem. U pitanju je jedna zanosna plavuša koja je svojevremeno vodila Loto. A Suzana Mančić, svako. Bravo. Druga sreća u ovom slučaju. Čeka vas Stani srce na našoj televiziji kad budete bili u mogućnosti. Bulevar Vojvode Mišića 39A. Dobrodošli ste. Hvala vam što ste se javili. Dobro, lepo smo se ispričali. Sviđa mi se ova poruka za kraj. Zarekla sam se da u životu ničega neću da se plašim, sve ću drugačije. I sada kad na današnji dan, s obzirom da vam je rođendan, lepa simbolika,
se onako okrenete preko ramena. Jeste uspeli u tom? Uvek, uvek uspevam u tome. Danas ga neću slaviti, pošto je Slava i pola Beograda slavio, pola ide na Slavu, ali iduće nedelje, 12. moja promocija. Dođite. Hvala lepo. Biće jedno divno združenje uz muziku La Lune i iznenađenje. Biće i opet promocija malo drugačija od svih ostalih. Verujem. A inače, ovo sad, ove godine će to biti ovako uz promociju. Verovatno ste i prošle godine i pretpostavljam ste pravili neku sličnu kombinaciju jer ste imali sreću da vam i tada izađu romani. A koji proslavu rođendana onako pamtite? Oh, pa svaka je lepa. Ne mogu sada da napravim neki izuzetak. Dobro, možda moj 30. rođendan je bio nešto posebno, jer je moj muž napravio tada jedno veliko iznenađenje za mene, pošto smo živjeli u jednoj ogromnoj kući. Napravio je nešto što ja nisam očekivala. Došli su čak ljudi iz inostranstva. On je to sve platio. Znači, bila je neka žurka iznenađenja za vas? Pa, bila je takva žurka iznenađenja da sam ja plakala, jer je stvarno organizovao na jedan poseban način. E, sad mi javljaju iz režije da upravo gledamo naslovnu stranu žonglera. I mogu vam reći da izgleda sjajno i čini mi se da same korice onako mame na čitanje. Pa ne, ovaj misteriozni gospodin kome se ne vidi ostatak lica, pa nam ostavlja maštinu na volju da ga same doradimo kako nam se sviđa. Zato treba da se pročita knjiga da bi onda svako će ga drugačije doraditi, ali mašta može svašta. Danas smo ne samo najavile žonglera, nego smo i dali jednu lepu ideju jačim polovinama, damama koje danas ili bilo koji drugi dan u godini slave rođendan, da se i oni potrude oko svojih supruga da im zazovu suze radosnice, da one i posle 30 godina se sećaju tog dana tako živo kao da je bio juče. Pa trebalo bi. Da. Samo to održava jednu vezu. Slažem se. Hvala vam puno što ste danas bili moj gost. Nadam se da se vidimo sledeće nedelje kad žongler se pojavi u prodaji da obradujemo nekog od gledalaca, da im poklonimo bar jedan primarak. Može? Važi. Hvala vama. Vrlo hvala rado. Vam još jedan. Bila ovo sjajna Zorana Šulc, zapamtite žongler od petka u prodaji, a sada možete da zapamtite i ono što sledi, a to su servisne informacije. Naša televizija vam predstavlja Opasne igre, priču o mračnim strastima i paralelnim životima i skandaloznim opkladama, priču u kojoj gube svi koji se predaju ljubavi, samo na našoj televiziji. Opasne igre, u kojima je dozvoljeno sve sem zaljubljivanja, svakog radnog dana od 19 časova. Opasne igre na televiziji Naša. Stigao nam je personalni trener Dušan Rajić. Naša tema današnjeg razgovora biće muškarci. I to u kom smislu? Da li oni treba da budu lepi, snažni ili i jedno i drugo? Dušane, dobar dan, dobro mi došao. Dobar dan, bolje te našao. Potpuno si u pravu što si za danas predložio muškarce, zato što, evo sad kada hronološki vraćam film unazad, svaki put smo pričali o ženama i davali im neke dobre savete kako da poboljšaju izgled nekog od svojih delova tela ili sve ukupno. I zaista smo zanemarili muškarce. Nepravedno. A čini mi se da oni nekada čak se i više trude i više dolaze u teretanu i više vremena i energije ulažu. Kakav ti je utisak?
muških i ženskih vežbača. Koga ima više? Pa zapravo kada posmatramo teretane generalno, postoje neke teretane koje su onako i više muške, da kažem, to su teretane gde... Da, po svojoj nameni, prosto su s pravama se opredelile. Po nameni, da. Mislim, okej, to su opet neke teretane koje su, da kažem, malo onako jeftinije i neke teretane gde ipak je možda malo onako i higijena diskutabilna. Muškarcima to većinom i ne smeta, kako kojima, opet, jel? Dok za žene to zaista i nije baš najsrećnija atmosfera za vežbanje. Ali da kažem, kad gledamo prosječno normalne teretane, tu vežbaju podjednako i muškarci i žene. Tako da prosto cilj je da muškarci shvate, pogotovo muškarci koji žele, mislim, i da smršaju i da se ugoje. Jedni i drugi trebaju da vežbaju teretane. E sad, kad napravimo, ok, to je statistički ih ima otprilike jednako, a ko je istrajniji, ko uporniji, ko dosledniji odlukama koje donese zajedno sa svojim personalnim trenerom? Da. Pa ja bi se opet ogradio da je to baš stvarno individualno. Možda žene znaju da krenu malo odlučnije u to, onako da baš da preseku i da kad krenu, onako, baš. Ali i opet... Neke žene. Ne sve žene. Da. Ali i opet ne mogu stvarno da kažem. Ono što je kod muškaraca... Pogotovo kod muškaraca koji žele da se ugoje. To je jako bitno jer viđamo mnogo muškaraca što u teretani, što u drugim. Dosta njih i kontaktira da pitaju za savete putem Facebooka. Inače, i prosto, dosta njih vežba, ali ne napreduju. A zašto je to? Uglavnom to što im je i ishrana neadekvatna. Prosto je muškarac da bi se ugojio, da bi povećao mišićnu masu, nije dovoljno samo da vežba pravilno. Ako uopšte i vežba pravilno, nadamo se da kažemo da zna da vežba adekvatno. Mora pravilno i da se hrani. Mora da se hrani pravilno i mora da nosi dovoljne količine hranljivih materija da bi povećao mišićnu masu. Jer trening je stimulans i trenažni proces praktično oštećuje mišićna vlakna. I onda nakon toga kada mi pojedemo adekvatnu količinu proteina i naravno koji su gradivna materija za mišićnu masu i uopšte za naše telo, onda dolazi do oporavka organizma i naravno do napretka. Ako muškarac vežba najpravilnije i najnapornije, recimo po sat i po vremena, neki i po dva sata, a ne nadoknadi utrošeno, znači ne hrane se adekvatno, ne večera nakon treninga ili dođe kući i pojede umjesto, na primjer, 200 grama belog mesa, on možda pojede parizer ili tako nešto. Nekvalitetno što ne gradi. Nekvalitetno što neće da graditi, automatski neće doći do napretka. I onda, eto, kako pa vežbam? 3 meseca, 5, 6 meseci, ništa se ne dešava. Zašto se ništa ne dešava? I onda često muškarci znaju da postižu za nekim prečicama, da ulažu novac u neka dozvoljena ili nedozvoljena sredstva. Šta su dozvoljene prečice? Pa dozvoljene, pa nisu to prečice. Pomagala. Da, da kažem, tu su suplementi. Ja opet, kažem, uvek savjetujem ljude da prvenstveno, znači suplementi, govorimo o proteinskim suplementima, to je nešto onako što je osnovno. I oni su dobri da se, recimo, koriste odmah nakon, postoji različite vrste proteinskih suplementa. Neki, oni se razlikuju po toj svojoj brzini apsorpcije, koliko brzo se ugrađuju u naš organizam ili prvenstveno u trenirane mišiće. Tako da razlika je u toj brzini apsorpcije. Prosto postoje proteini koji su zamena za obrok, to su blend proteini. Proteini koji se sastoje od različitih aminokiselina koje su različite brzine apsorpcije. Neke se brže razlažu, neke sporije. Onda recimo postoje proteini koji se koriste nakon treninga. To su koncentrati, izolati ili mešavina tih koncentrata i izolata i oni se apsorbuju telo nekih 15 do 45 minuta nakon treninga i oni služe kao ta prva pomoć nakon treninga da se oporavi mišić. Ali opet kažem, ti suplementi na otprilike koštuju recimo 60 eura prosečno. Za taj novac možda se kupi 10 kila recimo belog mesa i više, na primjer. I uvek savjetujem muškarce da... Između jednog i drugog ti ćeš se uvek opredeliti za dobru hranu. Jeste, da. Uvek ću savjetovati ljude da prvenstveno ulože novac u adekvatnu ishranu. Ba da tek nakon toga, naravno, ako im financije dozvoljavaju, onda ulože novac, naravno, i neki od dobrih, da kažem, suplemenata, ali ishrana je jako bitna. Ishrana, kvalitetno ispravno treniranje i dobar personalni trener. Nekako mi se čini da se stalno vrtimo kod toga da nam treba pomoć i u tom praktičnom smislu da dobijemo kvalitetne savete, a i u onom psihološkom.
da prevaziđemo neke trenutke kad nam se baš i ne trenira. Mi smo malo specifični po tom pitanju, jer Zorana je klinički sportski psiholog i mi prosto tak tim smo, ja kao trener, ona i kao i psiholog i trener, ljudi kod nas imaju potpunu podršku. Što od ovog stručnog dela, sve do i motivacione podrške i prosto da se prevaziđu neke blokade i da ljudi znaju da mogu doći do svojih ciljeva, ali u koordinarniku imaju pravi plan, a mi smo tu da im to pružimo. I pravu stručnu pomoć. I pravu stručnu pomoć. Tako da muškarci moraju znaju koliko je to puta, da ispod tri puta nedeljno nema svrhe, da ako vežbaju manje tri puta, to nije dovoljno. Jasno. Ako vežbaju više, tri, četiri ili pet puta, onda opet mora da postoje neki drugi sistem kako će podijeliti mišićne partije koje vežbaju, da bi to bilo svrsishodno, da opet ne bude ni preterano. Opet dobri savjeti za naše gledalce. Hvala ti puno što si odvojio vreme za nas i što uvek nekako nađeš vremena da dođeš kod nas i da kažeš neke dobre stvari za to. Hvala i vama na pozivu. Naravno, ovde je uvek lepa atmosfera. Hvala puno. Vesti.